Klinika za plućne bolesti Knez Selo dobila je 10 pulsnih oksimetara koji se koriste za precizno merenje pulsa i količine kiseonika u krvotoku. Prenosni ultrazvučni kolor Doppler za pregled srca i neophodni kablovi za EKG holter donirani su klinici za kardiovaskularne bolesti. Zamenik direktora kliničkog centra Niš, docent dr. Vladan Ćosić, rekao je da će ova donacija značajno doprineti kvalitetu rada zaposlenih. Preko 3000 zaposlenih u kliničkom centru obavi godišnje više miliona dijagnostičkih metoda i pregleda. Od toga je recimo 3 miliona laboratorijskih analiza, preko pola miliona specifičnih pregleda, više od 70.000 hiruških zahvata se uradi u kliničkom centru i ono što je naročito bitno da je tendencija iz meseca u mesec da se taj broj usluga povećava. U okviru nacionalne kampanje Svim srcem Hemofarm fondacija je za 15 zdravstvenih ustanova donirala skoro 28 miliona dinara. Mislim da je ovo jedna partnerska ruka, jedna podrška, pravi primjer javno-privatnog partnerstva i verujem jedan pomak, možda i mali doprinos da se zdravstveni sistem u Srbiji prosto poboljša. Dakle, mi nećemo stati na ovome, radit ćemo i dalje u okviru kampanje Svim srcem. Direktorka fondacije Hemofarm najavila je nove akcije. Reč je o jednoj partnerskoj kampanji sa Vojno-medicinskom akademijom gde promovišemo program za veštanje organa. Kada govorimo o ovoj temi, nažalost, svest je građana izuzetno niska. Mogu da kažem da smo mi na samom evropskom dnu. Naša strategija je da budemo najbolji saveznici zdravlja, zato mi u fondaciji pokušavamo da brinemo o suštini, a ne formi. A suština je da doniramo najpotrebnije. Imamo veoma iskren i veoma otvoren odnos sa lekarima i trudimo se da pomažući njima pomognemo pacijentima, i to širom Srbije, rekla je direktorka fondacije Hemofarm.